Danas u Praktičnoj ženi najpoznatiji voditeljski par u studiju Praktične žene upoznaćemo na sasvim nov način. Vidi, vreme je bilo. Rolnice od piletine i avokada sprema nam Jovana Joksimović. Da, možda malo, daj malo entuzijazma. Dosta, pa stvarno dosta. Srđan Predojević pokazuje nam kako možemo osvežiti stare zidove jeftinom, a efektnom imitacijom kamena. On čak ga prekinemo, znači ima... Tamo dok se to osuši. Dok se osuši. Dok se osuši, Srđane. Ali sad je važno, zato što mi ovo curi malo. U kvizu ćemo saznati koliko se Jovana i Srđan poznaju, ali i da li su se posvađali do kraja emisije. Kad si nas venčao? Sramoto, jedan ili drugi datum, daj. Dobrodošli u Praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.